Hier, dann check him. Check him. Samo zato što... Što neko... Jao, Marko, Marko. Samo celi ti je žarko. Milane! Znaš šta ću radim? Da znaš da para nemam, stvarno. Milane, ne zanimaš. Stvori, nađi ih, ne zanimam. Ne zanima ni me. Tražu od Kije, od Filipa. Slušaj. Pored tebe živog ja da tražim od drugog. A Mikiju daješ 2000, čekaj, ali moguće. Drugo, on će mi vrati 4. Šta će 4 da ti uraći? Dobro. Alo, ne gledaj u Sašku sa mnom pričati. Čekaj, gdje će pošao ti? Pa ne guraj me, vidi njega. Ne zanimaš me, moraš. Tebi za 3 piva, ako bude piva. I Saški da kupim 2 piva. Tebi 2 dosta. Ma, i previše. Slušaj, oni su to uradili. Ne volim nikom. Da Filip je to uradio iz inata da bi povratio Ana Marijona. Razumeš? I povratio je. I uspjelo mu je tamo. I ja verujem da ništa to nije bilo. Ovo se sad tako pogreši. Evo, ja isto mislim... Zašto si bio s Kijom u WC-u? Moja teorija je da je on se pomirio s Marijom Manom da bi zaštitio Kiju. Daj jebat. I ono što se desilo sa Kijom. To je moja teorija, imam pravo da mislim. Pa može i tako. To je moja lična teorija. Evo nek ti kaže čovjek, sad će ja priznam. Mislim, čekaj za stolom da pridem. Nisi iskreno. Pa pridem, to sam rekao jučer. Pa da si to uradio iz inata. Pa sam to i rekao jučer. Pa nisi rekao baš tako. Jesam, rekao sam sve namjerno, brate, da... I Kija baš pristala da tebi izađe suse. Toliko je riskirala svoju vezu Napolju i Andriju koju je, vjerojatno, se odrekao. Da. I namjerno, ono, ispod jorgana... Ja imam 41 godinu, nisam od juče. Reality sam doktorirao s polja. Doktorirao. 40 je... On, ovo nije Filip. Pa nije. Ko je? Vidim i ja. Ko je? Nisi. Znam te, Tico. Šta nisam? Pa nisi ti isti, onaj Filip. A to što ti štitiš, ti možeš štitiš kako hoćeš. Ja bi ga štitio za neke druge stvari. Ne, ja to samo... Ovdje je druga priča, neko je pravi budalom. Naravno će prokomentarišćem. I on bi za mene sigurno. Ja mislim da je tako. Pošto sam blizak i sa Filipom i sa Kijom. Grešiš, samo zamjena tesa. Pa redko kad ja grešim. Baš bi Kija učestvovala u... Tu ušao namjerno, Kija je tu prala veš, Filip namjerno ušao... I razvalio zid. Zid od pola. Nemo da mi pričaš, bre glupo, kako nije od pola dok sjebali Anđela i Jackson i... Čekaj, kako je mogo zid od, pasti, meni to stvarno nije... Bože, sad idemo na reskir da te uvedem da vidiš koliko je zid od. Ceo zid odvaljen. Odvaljen zid. Dece šolje. Vidjela sam ja. Koji nije zid odvaljen tebe, nego samo to dece šolje. Pa to je to. To je to, zidić taj. Šta si radio na dece šolje? Pa vukla. Držala. Držala. Gazio veš. Nije, seko nokte. Seko nokte. Češ tako? Nije čabar neko češ. Što nisu ovako skočili, ovo je istina. Ovo sad za sinoć kad su kaže laž do laži iznaš i nešto stalo. Nije to meni češ. Što nisu? Ovako skočili ste da kažu lažu. Kao što sad ovi kažu da lažu za gliste. Kad su ovolike laži, kaže sinoć iznaš i nešto stalo. Ne, ja verujem Milanu i znam da je to tako i ja... Ovo za gliste, 100%, zoomirali mi gliste. Ma znam, brate, ali... Mislim, nije niko podvalio, ne? Ja to, ovo što se tiče ovoga... Da, da, dobro, to da. Nego što ovaj sloba viđe... Oni spavaju ko topovi, svi. Komplet svi. Do 3 sata. I meni ovako zoomiraju, ali prepiska, ne mogu naš pojma. Ma znam. Prepis kaže, ovi spavaju, kaže, su radili, kaže, evo ti šta su radili, slikane posebno, sve tako posebno.